83 100 lat. E, smem ja dođu? Dođi slobodno. Nema šanse da te pipnu. 186. Da. Ovde? Da. Sad ćemo sednemo da malo pričamo o tom drugom delu, o tebi. Ovaj izlazi. Kuća? Više mjesto. Istrošno su pametni psi. Poznaju i komandu, znači uopšte nisu teški za saradnju. Slušaju te u svemu. Izuzetno pametni. Vidiš kad sam ja tu da se glasno čuje. A evo sad Bane da se pojavi ovam, on će odmah da reaguje na njeh. Dok mu ne priđe. Dobar, Bane. Dobar. Izuzetno su pokorni vlasniku i brinu za domaćinstvo, izuzetni čuvari. I ne podnose loše ljude, ne podnose stranca. Dobro, vajdom se radujem. Da. Znači nismo loši. Da. Vrti reka. Da, na pojedince, znači to ne mogu da udržim, šanse nema. Jer ima toliko loši i zlobni ljudi da je to strašno. I koliko ukupno imaš, Ivane, sad bez ovog? Sad su ostali živi četiri. Jedan, dva, ovaj tamo što spava. I ovaj vezan ispred četiri. Od deset. Od deset? Od deset. A šta je bilo sa ostalim? Nekolih godinu dana su nastradala šest. Kako? Isto otrovi. Otrovi sve? Da. O, Ivane. Otrovi. I krajnje je vreme da se reaguje. Da, po naučnim studijama ima tri grupe ljudi. Oni koji ih vole, to su naučne studije. I oni o njima i brinu i sarađuju. Oni koji ih ne vole, i oni su tako, ravnodušni. Prođe, vidi ga, dobar dan. Da. A ona treća grupa je, nažalost, to je naučne studije. To su umobolni ljudi. To su ljudi koji su bolesni sa nekim traumama, koji mogu tako zverski da ubijaju. I on ih razlikuje. I tako, i on zato ga pas i razlikuje. On ga i primećuje. Onog ko ga ne voli, on ne voli jednostavno psa. Upravo se radi od... To su bolesni ljudi. Obično su u detinjstvu traumirani, upravo su im ti kućni ljubimci ili neki, to su traumi iz detinjstva, da mu je ubijen neka pas ili mačka i on kasnije, to je naučna studija, on kasnije izađe u problem ne svojom voljom. Ali zato država mora da se brine i da reaguje, znači, i nadležne institucije. Često u svetu se događa da takvi ljudi idu na normal test i oni ne budu osuđeni, nego budu upućeni na lečenje psihijatrisko. Da. Jer oni to ne rade, na primjer, neki svojom voljom. Jer su jednostavno bolesni. U St. Gallenu smo imali jedan. Da. Šta, Ivane, može da bude poriv tom čoveku da napadne životinje? Jer njemu, šta mu smeta tu? Šta je suština ovog našeg tu podneblja? To su ljudi kojima sve smeta. Smetaju im ptice, smetaju im životinje, smetaju im ljudi. To su samoživnici. Oni se ne druže ni sa kim, nemaju prijatelje, nemaju drugare. Gledaju i čoveku da napakoste i da mu naude na bilo koji način. A kamo li psu? Baš tako. Ako ga laje pas, kad on prolazi automobilom, on ga odmah smatra neprijateljem. A ne doživljava psa kao stvorenje koje ga upozorava da treba da propusti te životinje koje se trenutno kreću asfaltnim putem ili prelaze preko komunikacije. Asfaltnim put. Da, on kad prelazi preko pašnjaka, da se čeka da prema pašnjaku, da se čeka da prođe i nastavi svoj put. Ova ih i brani. I to onda... Da.